Drugog dana Dečije nedelje u predškolskoj ustanovi Galeb u Petrovcu na Mlavi priređene su zabavne aktivnosti za decu, crtanje po betonu, takmičarske i muzičke igre, dok su predškolci posetili Narodnu biblioteku Đura Jakšić. U okviru Dečije nedelje naš vrtić, odnosno grupica Leptirić, posetila je Narodnu biblioteku Đura Jakšić. Želja i cilj nam je da deci približimo knjigu. Ujedno zahvaljujemo se na saradnji Kseniji i Marku. Kad si srećan i kad želiš drugim sreću tu zadeliš, kad si srećan koleno potopši ti. I u okviru Dečije nedelje, kao i svake godine, dolaze nam klinci iz našeg vrtića u posetu. Šta je cilj svega ovoga? Cilj svega ovoga je da im pričamo o dečijim pravima, da im pričamo o njihovim obavezama, da im pričamo o nečemu što ih čeka u budućnosti, u životu uopšte. I naravno da ih približimo knjizi, da pokušamo da od njih napravimo što bolje ljude. Biblioteka ima sjajnu saradnju sa svim našim vrtićima, biblioteka ima sjajnu saradnju sa osnovnom školom i sa školama po selima. I deca su nešto na čemu zaista treba raditi. To je stub, to je budućnost. Uz pomoć vaspitačica, uz pomoć učitelja, učiteljica, ja mislim da možemo puno toga da napravimo. Hvala im još jednom na saradnji, hvala na poseti. Imam jednu poruku za roditelje. Nemojte sebi da dozvolite da svoje slobodno vreme trošite uzaludno. Dovedite svoju decu u biblioteku, dovedite ih u muzej, upoznajte ih sa nekim stvarima koje su jako bitne za njihovo odrastanje. Priče, kultura, stripovi, dobra muzika, a ne serije i ostale stvari koje nam se prosto nameću putem malih ekrana. Kad si srećan, lupi nogama o pod. Kad si srećan, lupi nogama o pod. Danas smo imali to zadovoljstvo da ugostimo predškolce predškolske ustanove Galeb koji su tradicionalno obišli našu biblioteku. Svake godine predškolci su rado viđeni gosti kod nas. Tom prilikom upoznajemo ih sa bibliotekom kao ustanovom i načinom njenog funkcionisanja. Zatim ono što je njima najzanimljivije je sa dečijim odeljenjem i fondom knjiga koje imamo na dečijem odeljenju. Uvek im naglasimo da su tu knjige za njihov uzrast, ali da slobodno mogu, ukoliko imaju, povedu i mlađe braće i sestru, jer posjedujemo i jedan veoma bogat fond knjiga, slikovnica, početnica za najmlađi uzrast, ali takođe na dečijem odeljenju, osim bajki obaveznih lektira, imamo i fond knjiga za tinejdžere, što je isto interesantno. Ovom prilikom mi decu upoznamo, pomenemo im naziv naše biblioteke, pomenemo im u par rečenica nešto o životu i radu Đure Jakšića i zbog čega naša biblioteka nosi to ime, upoznamo ih sa pravilima ponašanja u biblioteci i sve u svemu kroz jedno prijatno druženje i razgovor provedemo vreme sa njima na našem dečjem odeljenju, omiljenom kutku naše biblioteke. Kad si srećan i kad želiš drugim, ajde pevajte malo, na upod. Kad si srećan i kad želiš drugim, sreću tu da leć. Danas je grupa Zeka u poseti biblioteci u okviru Dečije nedelje. Isplanirana poseta, svi predškolci, grupa Leptirić, Kolibri i Sunce i evo mi, danas ćemo posetiti biblioteku. Deca su gore na dečjem odeljenju. Mi smatramo da bi deca rasla srećna i zdrava, kako već kaže slogan ovogodišnje Dečije nedelje. Treba da znaju i da čitaju i da zavole knjigu i da zavole biblioteku, da imaju naviku da dođu ovde, da se ovde druže sa knjigama i da se druže jedni s drugima. Svake godine u oktobru, tačnije prve nedelje oktobra u svetu, pa i kod nas, obeležava se Dečija nedelja i evo i Narodna biblioteka se pridružuje svim tim aktivnostima i predškolskoj ustanovi Galeb iz Petrovca na Mlavi, kao i osnovnim školama naše opštine. Evo, trenutno imamo priliku da vidimo i upoznamo decu jedne grupe koja nam je trenutno u poseti. Već smo imali
još jedan obilazak u 9 časova, imat ćemo i popodne i negde je cilj obeležavanja ove dečije nedelje zapravo skretanje pažnje javnosti na prava deteta i mladih, na njihovo bezbrižno odrastanje, odrastanje bez nasilja, odrastanje u jednoj prijatnoj i zdravoj atmosferi. Ja ću iskoristiti ovu priliku da pozovem sve vaše gledaoce da 8. oktobra, bez obzira što je to već druga nedelja, da najavim dečijeg pisca, to je Branko Stevanović, i on nam dolazi sa svojim knjigama Urnebesna fizika i Avanture Marka Kraljevića. To je poznati dečiji pisac i ja ovom prilikom pozivam sve zainteresovane da u 14 časova u ponedeljak dođu u Narodnu biblioteku Đura Jakšić. Kad si srećan, vikni glasno sad. Ura! Kad si srećan. Ura! Kad si srećan i kad želiš drugim sreću tu da deliš. Kad si srećan, vikni glasno sad. Ura! Za sredu, 10. oktobar, najavljena je izložba kućnih ljubimaca i predstava za starije grupe.